U petak je obeležen svetski dan voda. Kažu da, ono, već je ta poznata priča, ukoliko će se voditi neki novi svetski rat, ne daj Bože, to će biti upravo zbog vode. Mi to imamo, ali trebalo bi da sačuvamo. Baš tako. Ko zna koji put, ponavljam se, ali to trebaju postati svesni građani Niša, šta imaju, koje blago. Znači, Niš nije imao mnogo, mnogo godina nijednu hidričnu epidemiju. Niš ima prirodne izvore, Niš se ne snabdeva iz kaptaža, Niš se ne snabdeva iz akumulacija, Niš koristi ono što nam je dar prirode, vučemo vodu i sa 80 km udaljenosti, ali trebamo i poštovati to što imamo. Znači, uz malo domaćinskog poslovanja, dobrog odnosa prema vodi, voda zdrava, pijaća, ono koju mi isporučujemo, ne služi za pranje vozila, ne služi za zalivanje bašti, ona treba da služi za piće i za potrebe domaćinstva. Znamo da je hidrološka situacija ove godine bila takva kakva jeste, za nas nepovoljna, da će izdašnost tih izvorišta biti manja, ali građani Niša ne treba da brinu. Mi imamo našu zlatnu rezervu, to je Medijana, izvorište Medijana, i kao i uvek učinit ćemo sve da oni dobiju dovoljne količine najzdravije pijeće vode. Potpisan je jedan sporazum koji bi trebalo da formalizuje, ajde tako da kažemo, očuvanje i formiranje projekta asocijacije za zaštitu i očuvanje voda na jugu Srbije. Pripremljeni ste za ovaj razgovor, vidim. Da. Bili ste svedoci, i vaša ekipa i preko vas vaši gledaoci, potpisivanje tog sporazuma koji znači da je Niški vodovod prepoznat kao jedan od lidera na ovom regionu, kao neko ko će moći da svoje 76-godišnje iskustvo prenese svim ostalim malim vodovodima u okolini. 28 njih će putem tog projekta dobiti potrebnu edukaciju i potrebna znanja kako bi se približili svetskim, evropskim normama. Ne čekajmo mi Evropu da dođe kod nas, učinimo sve da te evropske norme primenimo. Ne zarad evropskih propisa, nego zarad nas, mi živimo ovde. A to će značiti da su i oni spremni da pruže kvalitet usluga i kvalitet proizvoda građanima, svojim građanima, onakav kakav mi pružamo. Sada evo, kad pomenuste Evropu, nešto što će nas još bolje povezati sa Evropom, sa svetom, što je deo evropske mreže puteva, jeste taj koridor 10, on je doneo i izvesna izmeštanja i tu je bilo neophodno prilagođavanje. Zaista veliki radovi na magistralnom cevovodu Studena Niš. Nije to prošlo, čini mi se, kroz toliku pompu. Mi evo sada imamo na zapadu Srbije, ne znam, one velike radove tamo oko Užica, pa se puno priča o tome. Ovo je bilo zaista veliko ulaganje i dosta posla. Vi, ajde tako da kažem, niste hteli mnogo da se hvalite time, ali je veliki posao urađen. Ne znam koliko nam je vreme ograničeno, vrlo brzo idemo s teme na temu. Mislim da smo previše brzo prešli preko te asocijacije koja je donela, da, vratit ću se na vaše pitanje, naravno, koji je prvi međunarodni projekat takve vrste u Srbiji koji je došao, koji je podržala Internacionalna asocijacija voda Dunavske regije i podržala Svetska banka. Znači, mi smo tu doneli 60.000 eura svežih para Nišu za edukaciju, za prenošenje znanja onim manjim, i taj projekat traje 2 godine sa naznakom već da će imati 2 svoja produžetka. Znači, nas su stvarno prepoznali kao lidera ovde. Mi smo taj projekat potpisali, on je značajan samo za nas, nego je značajan i za grad, zato smo ga i potpisali u holu gradske kuće. Vratimo se i na vaše pitanje, šta je ono što smo radili na delu izmeštanja studentskog cevovoda u Jelašnici. Pa radovi jesu stvarno veličine onih radova koji su izvođeni kod Užica, ali povod nije taj. Zahvaljujući, u stvari potreba je bila
izgradnje autoputa koji radi grčka firma Terna, put Niš preko Dimitrovgrada do Sofije. U delu od 2 km mi smo izmestili znači cevovod, glavni cevovod koji snabdeva grad iz pravca Studene do rezervoara na Viniku. I evo ove Niške. Da, Niške vode, evo još. Apropo o tome, da, evo, napravim digresiju, skoro su nam bili baš na Svetski dan voda klinci iz višeniških škola i šta sam im poručio? Da im roditelji ne kupuju vodu za užinu jer je Niška bolja i zdravija, da ponesu flašicu vode od kuće za užinu umesto kupovinu nekih plaširanih voda ili sokova. Ali vratimo se i na ove radove, vrednost radove 30 miliona koje smo izveli. Mi se nismo oko toga hvalili, već su nas prepoznali kao nekog, kao preduzeće koje jedino i najbolje i po struci i po kvalitetu kadrova i po kvalitetu tehnike koje može na najbolji način da izvede te zahtevne radove. Mi smo izmestili deo tog cevovoda, izgradili drugo parče koje je bilo potrebno za snabdevanje određenih ljudi koji se nalaze na tom prostoru. Sada su u toku završni radovi, kanalizacioni radovi na propustima ispod budućeg autoputa. Jesmo i delimično to najavljivali, ali stvarno bez mnogo pompe. Zna se šta mi možemo da uradimo i mi smo to na najbolji mogući način i završili radove. Građani Niša to nisu osetili. Znači, taj prekid, to premošćavanje, građani Niša jednostavno to nisu osetili. To je dokaz da mi stvarno imamo iskustva i znanja u tom poslu. Ono što se jeste osetilo, to je sad pričao malo o onom geografski gledano drugom kraju, vodosistem Vrelo, to je neko pitanje, više nije to više godina, to je više decenije u pitanju, ali opet evo prilike da kažemo da se i tu zaokružava čitav taj sistem i da svi oni koji nalažu ne samo ka Nišu, nego malo i ovako šire posmatrano, da će konačno evo i u tom delu možda biti stabilizovan taj sistem i da prosto, ajde tako da kažemo, još jedno čvorište dobijemo jako značajno osim ovog dela koji je u potpunosti pokriven onim delom koji dolazi naravno iz Ljubirača. Vodosistem Vrelo je autonomni vodovodni sistem koji je potpuno odvojen od niškog vodovodnog sistema. Tako da to ne možemo gledati na taj način u celini. Grad je uložio preko Direkcije za izgradnju grada godinama, znači nekih 17 godina unazad je tu uložio preko 80 miliona dinara, koliko je meni poznato. Neko drugi je to projektovao, neko drugi je izvodio, neko treći je izvodio radove, neko četvrti vršio nadzor i danas se nalazimo tu gde se nalazimo. Ti meštani, ta četiri sela, nemaju vodu. Imaju već raubovan sistem, imaju puklo rezervar, imaju pumpnu stanicu sa ukradenom pumpom, imaju sekundarne seoske mreže koje su raskopali na mnogo mesta, koje cure i koje su neupotrebljive. Na sastancima neko je nama rekao, evo, vi imate izveden sistem, uzmite i upravljajte njime. On ima nekih, podelili su ga na mnogo faza, u nekih 7 faza imate evo i upotrebne dozvole, u 2 se još rade, dograđuju. Ja sam pitao da li sem tih papira imate upotrebljivi sistem, imate nešto gde ti građani imaju vodu, imate nešto što može da primi tehnička komisija. Da li taj sistem zadovoljava uslove niškog vodovodnog sistema?
Naravno, svi su se složili iz tehnike da ne. Neko je već stavio natpise kako Niški vodovod preuzima taj sistem, želi da preuzme taj sistem. Ne, mi želimo, nas su pozvali i mi želimo da pomognemo tim meštanima svojim znanjem, svojim iskustvom i svojim tehnikom. Radimo na dokumentima zajedno sa gradskom opštinom Crveni krst, zajedno sa Darkom Bulatovićem koji je ovih dana dao celog sebe da pomogne tim meštanima, zajedno sa gradonačelnikom i kolegijom gradskog veća. U tu priču se uključili i resorni većnici za komunalne delatnosti i profesor Ranković iz oblasti zaštite životne sredine, jer je čak i inspekcija zabranila upotrebu te vode tamo. Mi sagledavamo ovih dana stanje, daćemo predračun radova, sa gradom ćemo potpisati ili sa opštinom, kako nam već budu ponudili, ugovor o trenutnom tekućem havarijskom održavanju tog vodovoda, tog vodovodnog sistema, sve do momenta dok on ne bude tehnički spreman da ga preuzmemo i da ga nazovemo našim niškim vodovodnim sistemom. On će uvek ostati autonomni, neće se priključivati na centralni niški, ali on mora ispuniti sve tehničke norme da bi ti građani dobili zdravu pijeću vodu. Dotle oni imaju tehničku vodu. Učinit ćemo, grad je planirao i pre toga, i pre ovih havarija koji su im se desili, i pre zabrane upotrebe vode, grad je mislio i ova vlast se odgovorno ponaša. To želim da uverim te meštane. Znači, i pre nove godine, kad su pravljeni planovi, napravljeni su tako da se za taj vodovodni sistem planiralo nešto preko 27 miliona dinara u 3 godine za njegovu rekonstrukciju. Tako da je za ovu godinu planirano 9 miliona i nešto. Uz neka dodatna sredstva, sada zato što imaju ove havarije i neočekivano stanje koje će grad preko pozicionirane su kod Uprave za privredu. Znači, idemo s jedne strane u sanaciju ovoga stanja trenutnog koji imaju da bi dobili vodu, da bi potekla voda. Drugo je održavanje trenutnog sistema u stanju kakav jeste. Bitno je da on bude ispravan da tamo teče voda. I treće, rekonstrukcija za ovu godinu predviđenih 9 miliona i nešto. Znači, građani moraju imati vodu sve vreme, a mi ćemo raditi onako kako je plan grada, 3 godine i uložiti sve skupo oko 30 miliona u sanaciju tog sistema i dovođenje u jedno stvarno funkcionalno stanje. Meni, drago znači, vrlo ozbiljno radimo, vrlo sistematski i želim da umirim te meštane. Znam da je najteže. Oni danas nemaju vodu. Bio sam tamo na licu mesta, video sam šta se dešava i učinit ćemo svi zajedno sve da oni dobiju vodu. Drago mi je što ovo čujemo od vas, jer da ne dobijemo onaj odgovor poput nekog koji se dešavalo da novinari dobiju, pa vodovod je prosto neko ko će pustiti vodu, bit će ispravan, ali kad mi to preuzmemo, do tada se time bavi direkcija, bave se opštine, da li u pitanju Niš, Doljevac, Merošina, Prokuplje, da se reši taj sistem, ne nego je prosto ljudi koji znaju, koji su iz struke, su eto prosto i u tom rešavanju koje ajde da kažemo, prethodi preuzimanju čitavog sistema od strane Najsusa. Koliko se može da poboljša situacija evo na tim rubnim negde obodnim delovima grada, više opet govorimo nekako o nekom da kažemo zapadu ili severozapadu, jugozapadu, ajde tako da kažemo, imali smo ono priključivanje na sistem gde se dodaje onako širi se grad, pa onda tu imamo onako postepeno priključivanje na sistem. Koliko je tu potrebna moguća rekonstrukcija ili to dalje vi ćete bolje znati u praksi, može evo da se reši. Naravno, Niš se širi. Ne onako kako su nekadašnji planovi bili i kako se planiralo da Niš 2013. godine ima pola miliona ljudi. Onda
se vratimo i na priču selove, onda kad je planirano nekada davno selova. Je planirano sem pola miliona ljudi u Nišu da bude i mnogo, mnogo jača industrija koja je tada bila. Ali život nas je poveo u jednom drugom pravcu. Niš danas ima nešto manje stanovnika nego tada, pre 20 godina. Niš danas skoro da nema industriju. Znači, mnogo manje od onoga što je nekad imao, tako da postojeći vodovodni sistem zadovoljava naše potrebe. Ali mi moramo njega održavati i naravno razmišljati o budućnosti. Za narednih 20 godina Niš je miran što se tiče vodosnabdevanja uz kvalitetno i adekvatno održavanje vodosistema. Naravno, Niš ispunjava i dalje svoje obaveze i prema vodosistemu selova i ima i druge planove, vrši priključenje novih korisnika, ali apelujem, prema vodi se treba odnositi sa dužnim poštovanjem. Zatim, neko kaže samo, ma voda teče. Ne, voda treba da se uzme sa izvorišta, da se obradi, distribuira sistemom vodosnabdevanja, isporuči kao zdrava pijaća voda krajnjem potrošaču. To ima svoju cenu. To ima određeni broj angažovanja radnika, određeni broj angažovanja tehnike i to ima svoju cenu. Niš ima jednu od najmanjih cena vode u Srbiji. I opet, po hiljaditi put, apel građanima, platite, to su najmanji računi. Platili ste redovno telefon, jer mogu da vam ga isključe. Krenulo se sa velikim akcijama oko struje i to je ono što mogu da isključe. Najnepopularnije. Jako popustljivi, možda je tu najosjetljivije voda, iseći, isključiti nekom vodu, to je sad već vitalna stvar. Teško je i bez struje, da ne pričamo kako je bez vode i dalje od svih tih sistema, evo pomenuli ste, evo sada struju, nekako i logično je možda, ali i dalje najpopustljivija ova kamatna politika, ajde da tako nazovem, pa praktično da ne postoji, znači neophodno je da se izmiri onaj postojeći dug. Baš tako. Samo oni građani, fizička lica, koji su došli u taj stadijum da dugo, dugo vremena nisu platili vodu, koji su utuženi, tek njima, znači sudskim postupkom se naplaćuje kamata. Svi ostali nemaju kamatu. Niški vodovod, građani Niša, svoje korisnike ne kamati. Pored najniže cene vode, najkvalitetnije vode, nemaju kamate. I mi ih pozivamo. Sve je moguće. Neki se plaše doći jer nisu platili dugo vremena. Ne, dođite, dogovorit ćemo se, napravit ćemo reprogram, platit ćete to na rate. Najgore, ne pojaviti se kod nas. Jer prošlo je vreme vođenja socijalne politike preko osnovnog životnog resursa, što je voda. Mi moramo domaćinski poslovati. Znači, to nije tržišna ekonomija. Moramo, naravno, i tržišno izaći i stvoriti uslove za održivost tog sistema. Mi ne želimo tu stvoriti neki ekstra profit. Mi postavimo svog građana Niša, ali taj sistem mora biti održiv. Ono što se potroši po tako skromnoj ceni mora biti i plaćeno. Tako da, ne želimo da to će u te nepopularne mere. Ne želimo da građanima stvorimo dodatne troškove. To su sudski, izvršni i svi ostali i nepopularniji je nekomu skratiti snabdevanje vodom, ali po tačno zakonski definisanim uslovima i to smo, nažalost, prinuđeni da uradimo kod nekih. I zamislite, kad postoje naši korisnici koji ne samo što nisu plaćali ni na koji način vodu, koji ne znaju gde su vulgajne javno komunalno preduzeće Najsus. Ja ne znam šta bi kada bi mi uskratili ovu vodu iz Najsusa ujutru. Još jedno ćemo evo pitanje za kraj, lepa je tema takođe, govorili smo evo odgovornosti i ka vodi, o tome koliko je važan resurs, voda donosi energiju i imamo mi da, eto, to približavanje Evropskoj uniji, imamo i kvote neke za proizvodnje električne energije, koliko će 10% morati da bude iz obnovljivih izvora, boga mi bićete vi konkurencija jugoistoku, čini mi se, u proizvodnje električne energije, onako, ekološka konkurencija. Ne, nikako. Zna se ko šta radi. Ali
opet kaže, projekat zlata vredan, projekat koji pokazuje da smo i mi Evropa, da i ovde ima pameti, projekat koji je javno komunalno preduzeće Naisus ideju je realizovao i razradila pamet Niša. Znači, Niški univerzitet, katedre sa mašinskog fakulteta i elektronskog su razvile taj projekat u fazi u kojoj je sada i mi ćemo na Viniku 1, Viniku 2 i Čukljeniku na našem cevovodu napraviti mini hidrocentrale. Ne, za sve one zlonamerne. Ovo nije Niš na vodi. Ovo nije politika. Ovo je realnost. Ovo su evropske norme, ovo su tekovine domaćeg znanja i domaće pameti. Znači, mi ne izmišljamo toplu vodu. Ovo postoji u svetu. Pokazali smo na prezentaciji u Gradskoj kući. Pokazali smo da je to realno i da je to stvarljivo. Da je to projekat vredan 280.000 eura, da je projekat visoko ekonomski isplativ, da ćemo tim projektom dobiti 10 do 15% uštede energije koju troši Niški vodovodni sistem. Mi isporučujemo tu energiju u ovom slučaju jugoistoku, znači EPS-u, a trošimo tamo gde je nama potrebno. Naravno, to je najčistija ekološka energija. Sve evropske norme su tu primenjene. I opet ponavljam, prvi u Srbiji to radimo. Domaćom pameću, domaćim znanjem. Koliko brzo će se to vratiti? Proračuni kažu za 2 do 2,5 godine. Znači, svi kriterijumi su ispunjeni. Od ekološkog do ekonomskog. Da ne bismo skakali sa teme na temu, ostavit ćemo nešto za sledeći put. Zaista široka priča, naravno, ogroman sistem na čijem ste čelu. Hvala vam što ste došli ovog jutra u televiziju Zona Plus. Kažem, evo samo prvo naše druženje u jutarnjem programu, bit će prilike da se vidimo još. Da. Ili ako ste želi ono što... Bio sam, evo i na drugim medijima, mogu reći da se prijatno sećam ovde u vašem studiju, da sam već u jednoj večernjoj emisiji drugim povodom imao neko gostovanje, da smo ovde tek dotakli ne vrh ledenog brega, nego vrhove nečeg lepog, pozitivnog, lepih priča koje u kojima je javno komunalno preduzeće Naisus i stojimo na raspolaganju za sve aktualne teme ili za sve ono što se dešava oko i što interesuje vaše gledalce, a naše korisnike, oko snabdevanja vodom, odvođenja otpadnih voda ili sve ono što ima veze sa Niškim vodovodnim sistemom. Hvala vam što je na gostovanju. Hvala vam, prijatno. Ostanite i poslednjih ovih 20-ak minuta uz jutarnji program. Evo, mi popijemo malo još po čašu vode, EPP blok, još nekih 20-ak minuta smo sa vama.